praznici i Nova godina! Gde ste ljudi? Srećni praznici! Gde ste ljudi? Srećni praznici moje pantofnice! Pucajte vas moje, begajte! A vidite kakav Deda Mraz me radi sve to! Vidite kakav se gledam! Ovako, za sve moje subscribere imam jedan veoma važan poklon. I da ga poklonam odmah tu. Samo šednem, većim. Joj, poklonče moje desi! Evo je, ješ, poklon, ne. Ovo je prva godina, on nasleđuje sudbinu svog čaleta. Evo vam poklon, za sve vas, po jedan ugalj, ti bude sve lepo. Treba će nam to na uglje. Za 95 decu moju koji imam subscribere, a sve je jedan veoma veliki ugalj. Jebote, sad su mi pojeli prsti. Evo pratit ćemo ugalj. Te ima ugalj da znači da ste vi moji subscriberi. Ću ga okačim negdje lepo. Ovo nam Jelen, zovemo ga mešan između Mikse i Rudolfa, zovemo ga Niru. Ovo nam je, kako zove on? Lux! Luksa. A ja sam Đorečika Deda Mraz. Ja se samo pitam, zašto nam daješ ugalj, a što nosiš kalču? Po Deda Mrazu treba neki poklon, valjda. Ja treba budem lep, mar. Lepo tako, vidite. Da lepo da bude. Želim da se novo zahvalim na 95 subscribera. Još malo fali pa imamo 100. Barem da to bude do sutra, da bude tamo na novoj godini. 100 subscribera bude tačno lepo na 100 i nek se ne mrda. Ne, nek se mrda. Ne. Ali u plusu, Da. I molim bi da barem nekako šerujete klip da dobijemo još 5 subscribera koji nam... 5 subscribera koji nam fale. Znači, bukvalno za prošla 3 dana od 80 do 95 subscribera. Aha, nisam ludo. Jučer smo dobili 5 subscribera. Na jedan video. Niko, kada zove biš on? Niru. Niru, koji njegove rogove znati koliko? Au. Ko vas padaju ti rogovi, Niru. Idemo još nešto kažemo. Da nas lepo gledate, želim vam jedne srećne praznike ponovo. I Kalju, moje pokažem šednju. Što ti hoći? A da! Imam veoma stvari važne. Ja se šišao. Lijepo se šišao. Niru se šišao. I još jedna veoma važna stvar. Čko materi, ode mi tu. Veoma važna. Ajde mi ovako. Čekaj. Kad ti ideo? Au, Ja, tu su! I najvažnije od svega. Luka se obrija! Mentoli. Čekaj. Ne stavi ugalje u kapu. Ne. Da. U kese. Ne vidim. Ne vidim. Čekaj, Niru. Nema mi. Nema više. Idi umri. Prča. Niru da nam je crkao. Ti si crkao. A ja sam još uvijek ostao. Deda Mraz follow! Sedi izvole, nisu pederi, ja su subscriberi. Ne završimo epizodu. Šta god da je. Ok, ljudi, to je to bilo za ovu novogodišnji vlog koji imate svi da šerujete, lajkujete i da volite, subscribe-ujete. Molim vas. Sve to. Ja vas volim. I nikad ne zaboravite, Đole je car nebeski. Poz. Telekom, imate